Pozdrav dragi gledaoci, u ovom klipu ću vam pokazati jedan prirodan lek za posekotine, čireve, kurje oči, opekotine, u suštini bilo kakve probleme sa kožom. Kao što sam rekao, prirodan lek, u pitanju je biljka čuvarkuća. Ukoliko vas zanima kako se čuvarkuća razmnožava i kako da je čuvate kod kuće, možete pogledati moj prethodni video. A u ovom sada ćemo pričati o tome kako da konkretno tretiramo ranu koju imamo na koži. Kao što sam rekao, to mogu biti posekotine, čirevi, kurje oči, apsolutno bilo šta. Potrebno je da uzmemo list od čuvarkuće, iščupamo, i onda je potrebno, naravno da ga pre toga operemo, da uzmemo i da napravimo rezove po njemu. Ovo radimo da bi ona mogla da pušta sok. I onda tako izrezan list stavimo na mesto koje je potrebno da tretiramo i zavijemo flasterom. U principu ovo treba da ponavljate 2 do 3 puta dnevno kad god ste u prilici, u suštini, i taj problem koji imate na koži bi trebao da nestane. Hvala što ste gledali, like ukoliko vam se svideo klip, subscribe ako želite, javite se u komentaru ako vam je pomoglo. Do sledećeg viđenja, ćao!